Pješkom selu Biograci. Tu smo kod gospodina Gojka Galića, koji je poznat ne samo u Širokobriješkom kraju, nego i puno šire. A na koji je način on poznat, evo, može nam sam ukratko reći čime se vi bavite, otkada se bavite. Od 48. se bavim sutim. Napravio sebi i okrenuo svakom. Napravili ste ruku sebi, imali ste problema, je li tako? Pokojnim čača o tome radio. Kad je on umro, ja pokojim. Ja sebi napravio i onda... To je kod... Bilo iz sela, bilo iz drugog sela, dolazio, ja sam uspješno napravio svakom. Znači, vaši poznanici, mještani ovdje ovog sela i okolnih sela ne moraju ići kod doktora kad imaju neke lomove i takve posljedice, nego prava adresa je Gojko Galić, selo Biograci. Je. Da. I imao sam iz Imatskog čovjeka koji je dovještio. Imao sam iz Nevesinja babicu. Iz Crne Gore igrao nogomet u Austriji i tamo pala i zvala rame i nogu nekak ne zovića. Ima stara sam igrao i pogodila je mene da napravim. To je rukomet, šta je ima? Rukomet, rukomet, da. Pobjedili u Austriji, kaže, jeo. Da, da. Došli smo da napravim šuku. Znači, dolazili su i dolaze, vjerojatno, još uvijek ljudi i izvan Hercegovine. A je, mladen Lijanović, kad mi je treći put došao, ja kažem, pa ti ne vireš u doktora treći put kod me. Da. Ja za ove stvari bolio. Pa spremio i slavu. Mladen vam je to rekao. Pa spremio i slavu. Kaže, slavu mi šetali dok je bilo porao. Da. Pošli u za stranu, kaže, e, mladen Lijanović, šta je? Noge. Pa iz u Biograce, ja sam išao, kaže, pa šmuti. Da, a što je bilo, mladen? Jednog je imao kao na ogonu lopte. Igrao lopte, ja me dok su mlađi bili. Da, da, da. Pokvali i dođe. Pa da, ja to 48. radim, to nije od juče, znatno zamisao. A kako ste vi to došli na tu zamisao ideju, znači to je vama se dogodilo, jeli, ali koje su metode, možete li otkriti reći da ste se počeli time baviti? Pa sada je nas, braće, vas da je neki uđaš i ona konja i ako je ga baci ili ruka ili noga. Da. Ono kad padne. Znači svakakvih je bilo ozljeda. Bivalo je svašta. Da, da. I bude jedna ovako došla crne ruke, da je bilo gadno i uvatiti. Da. Zato kako je pribio, se krv salio, ja se to napravio, nisam smio zamotati. Da. Jer mora cinkulacija se razići krvi. Da. I onda kad čeća mu treba da umre, da namaš više, žao mi, ostaće mi dijete sakat. Ja kažem, dok je mene, neće ostati sakat, ja ću tu oblast stalno, u svoj tim je bio i tako. Da, da, da. A i kakve su inače cijene vaših usluga za takve... Pa šta ćeš nekom iđa, pa neko je, da, neko 30, neko 50, tu je. Da, kako ko može, jel? Ja, šta ćeš, koliko ko je. Da, nema ono nekog pravilnika o samom cjenovniku, nego kako ne, ko može, jel? Dođe neko, nisam ništa pomio, pa šta ćeš, neko je ide tiđe kuće. Da, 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 da. Vi ovdje živite, vaša supruga Luca, jel tako? Je. Imate li djece? Osmero bilo. Osmero bilo. Sve udato i oženjeno, samo jedan još nije, još je sam. On je tu s vama? Ja. Da. A ovi su u Biogradcima, u Širokom Brijegu ili su negdje? Dva su u Kanadi. Uh-huh. Jedan je umro, a jedan je sa mnom ovdje. Da, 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 da. I četiri ženske i tako, one su povrati. Evo vidim ovdje i ovaj traktor, vi se bavite i poljoprivredom. Pa je ovaj sin, ono je. Uh-huh. Vas smo isto zatekli, evo došavši u Biograce, danas tamo ste bili u vinogradu, počeli su već radovi neki. Pa je, riže se loza sad, makak riza. Da, da. Ako dočeka treći mjesec, posne soci, prolivamo, kako bih rekao, ko krv svoju. Uh-huh. Onu snagu izlazi osoka iz loze, onda kažu nema da riza. Kasno. Znači jedno u drugom mjesecu se to uradi. Pravite, znači svoje domaće vino ovdje? Ima bio tri godine, i rakije vina. I rakije, da. Pijete li? Kako radim ove... Pijete li vi? Pretpostavljam da je... Kako ja radim ove stvari, otvarno svega. Moraš biti rizan, ne znam šta će ti, kada će ti ko doći. Znači vi ne pijete, to je za vaše prijatelje koje... Ne bi ja to prodao nekom, ali nema nekakvu štirija. Da. I šta ćeš kad je to sad dolaze često k meni, onda ja sam kanom toga. Moraš biti rizan. Ne mora pijen čovjek. Koliko vam inače godina? Pa
Pa 29. godište, 83. 83 godine, da, da, da. I ovim se poslom bavite koliko već, 60 godina? Je. 63. 63 godine. Ja. Praksa je dovoljno. Dovoljno, sigurno. I namjeravate se i dalje, naravno, dok vas god dok zdravlje ruke služi, da. Jedan pajo u trafiki gori u Širokom Brijegu, neka zovno, aj Bože, na kavu, jel te za Bože ima trafiku. Da. I kako je ustao, tako je pajo. Doveli mu itnu doktoru, dao jednu nekicu, kaže, popustit će ga. Kad neki je čovjek naišao, liče, bolno, ti si po Galicu, u Biograce, on će ga dignut odmah. Nisi zabavio ni 5 minuta. Galić je znači rješenje za sve. Ja kažem, ja, pokrenite ga na stomak, ruka pod njim desno. Ja zagrnio novaljina na njom, vidim gdje je. Ja sam ono malo rastir, ono mu uklopi, strlja malo rukom. Kažu, podaj čovjeku 50 maraka i odvedi ga kući. Če ja ustaje ti kog će on popiju. Kad je on usta, da se razmi. Sad mi nije ništa, tako je. 4 sata ležao da nije njimigno. Da, evo spomenuli ste između ostalog i braću Lijanovića kako su dolazili ti kod vas. Vjerujem da je kroz tolike godine bilo i drugih poznatih osoba što su dolazile, pa ne znam je li bilo nekih političara, sportaša, još poznatih osoba. Pa je došlo, ja sam da. Da. Opštajno bio da. Napraviti da iđe kući. Da. Dođe neka Marija Bošnjak. Kaže, radi u školi u Staru. Nosi nogu u zraku, nadvi štula iđe, kaže, pala sam i ode ja doktorin, kaže, uslikaše nogu, kaže, viću, nema ni loma, ali stavit ću te legetu. 10. dan kontrola. Ja jutro došla, on je opet, ja mi je sliku, pa gleda sliku, nogu niko ne gleda, on je u auto i k meni. Ja napravio nogu, viću, ja sad štap ne treba, slobodno odaj, nema šanta, snimam. Kaže, čovjek, ja mi ti što. Da, ja na štape i upe stoji kod mene. Kaže, ja ona slabo noda. Kaže, još mi je u glavi 10. dan da se nisa opirala, pa oni ne znam će li moći. Da, ljudi, vjerojatno ne mogu doći k sebi u tim ja, nekim situacijama još, kada im vi tako kažete, slobodno opustite se, hoda. A kad sam babici napravio, iz Nevesna je doveo, napravio ja nogu, kaže ona, pa šta su doktori učili, pa ovo ne zna, otkad ja šanta. Da, vi, koliko vi imate škole, jeste li išli u školu? Imao sam 2 kursa i 4 osnovne. Da, ali imate veliku životnu školu zato. Pa eto, nasledio četvrta, vidio sam šta je radi on, onda nastavio i ako je meni trebalo. Da, da, da. I onda, ima li neko da nakon vas možda a, sve to nastavio? Kažem, novi sin da je on, ali kad mene nije bilo kući, da je on sam napravio sebi novu. Da. Ali pokušaju skoro kući cigaraviće, ja malo počne, ono boli, pa pusti, pa pokuši jedan, pa opet. Da, da, da. I tako, kaže, napravio sam ja, ali dugo. Da. Kad bolove imaš, sam sebi nezgodno više. Sigurno. Pribijene ruke, ja mu napravio ruku, kad nakon 2 mjeseca evo ga k meni, vodi jedno. Kaže, ovi igra karate, sve prste zvali, ovi će, ja ga odvoje doktor, doktor koji gleda, mi će sve si poremetio. Biće on meni slika, iti svoju ruku, iti si je lomio. Kaže on, hajde, uslikat ću ga. Ja mi je doktor sliku, krenu tamo, ovo gleda. Što si ti svoju ruku, kaže, sliko, kad ti ruke nije ništa. Pa išao sam bio da se pravi prije 2 mjeseca i čovjek mi napravi. Kaže on, pa ima li čovjek doktora? Pa nema. Pa ima li ringe? Pa nema. Gled ti ovoga, kaže, bolje će čovjek napraviti mi. To mi ispriča ovaj. I on kaže, mene, znaš, ako odite na krštenu, dobije jedan dar Duha Svetoga, ti dobije dar znanja da ti to znaš. Da, da, da. Dobro, sigurno bilo je puno tih zanimljivih priča, tako vidim, dugo o tome mogu pričati. Dođem jedna što radi u ministarstvu, pita ja, gdje si ti resla, pa tliko narasla, jaka, velika. Kaže, u konicu. Živim u Mostaru, a radi u ministarstvu. Što je njoj bilo, pa je dolazila? Ruku, da.
kaže ona, grudnja kopča na prsima, pa ga ukreće. Onda je ruka u ramene, kaže kada je ruka odada ići. Je, da voli ruka, ja napravim, nema da se prava. Nikad je slučaj, ja je prije nekad došao, ako drišio ran. Tri nedelje me ne mogu provući, ne znam. Neki svjedok, ne možeš ništa raditi. Nemoj drišiti, bit će uvijek. Treba, znači, mjerovac, to je neka... Može on raditi s rukom, ne moraju da to raditi u stranu vrtiti. Velike napore, ja. Ne valjda. Pa ja malo pažnje i moram se poslužiti sa mnom, kada je zdrava. Yes. Dobro, evo vama hvala u svakom slučaju na ovom razgovoru. Bilo je zanimljivo poslušati jednu ovakvu priču, upoznati jednu ovakvu osobu. Želimo vam puno sreće, puno zdravlja u daljem životu i da ljudima i dalje izlazite u susret kao što ste do sada, da budete ono pri ruci svima koji se javljaju.